možeš da označiš brankice. Obim. Top, bravo. E, sada, Jasmina, ti već možeš polako da kreneš da radiš, a ja ću sa Brankicom ovde, odnosno, Brankica će nam objasniti o čemu se radi. Budući, Brankice, da je vreme sada kada malo i više jedemo, a voljeli bismo, pošto je nova godina i ovi svi praznici, da malo se doteramo i da budemo malo mršavi, ako ikako možemo, izgodniji, šta se možemo da uradimo, odnosno šta si ti smislila. Sa nama je već naš savjetnik za lepotu, vrlo poznat, Brankica Tepavčević, BT Klinika. Brankice moja, šta sad radimo ovdje? Hvala, Nataša. Evo, sad ćemo pokazati nešto što sam ja iskombinala u našoj klinici kao instant tretmani, jer ovo kad dođe frka, pa svi kažu može za dve nedelje bez celulita, ja kažem, a gde ste bili cele godine? E, onda smo osmislili, znači, tretmane koje da pokrijemo sve ono što možemo dobijem rezultat na najbrži način. Prvo, Jasmina će sada da uradi jedno pakovanje. Se sastoji iz pene, seruma, enzima koji pospešuju cirkulaciju i razlaže masne naslage. Dobro. I kad ona u pacijentkinju umota u sve ovo što ćete sad videti na licu mesta, sledeći korak je da je stavimo ovaj jedan aparat koji nam služi da poboljša cirkulaciju i da poboljša ono što je ona nagomilavala godinama, da ne kažemo godinama, ali ajde. Da, dobro. Ovaj dugi period. Te otrove koji su nagomilani u tom masnom tkivu, koji su nagomilani, ružno izgledaju i sve ostalo, da na neki način pospešimo što pre odu iz organizma. Koristimo, znači, uz pomoć, da kažemo, ajde, našeg znanja, malo hemije i ove fizike koja stoji u obliku ovog aparata. Malo izgleda kao da će poleti ono u svemir. Kao svemirski vrat. To baš tako izgleda. Tako. Inače je te sam tretman jako ugodan i prijatan, a ono što je najbitnije što se pacijentima sviđa je efekat da, to smo pokazali, evo, malo da demonstriramo, kako gubi taj obim. Obim noge. Obim noge gubi i to u jednom tretmanu bude po santimetar kod nekih pacijentkinja, čak i više, sve zavisi koliko je... Pa, evo taj trik koji sad ohoho. Da, baš me zanima. Zato što kod određenih osoba se usled venske staze i loše te limfne drenaže dolazi do nakupljanja tečnosti. Obično pacijenti sami znaju taj osjećaj teških nogu, zamora pri stajanju, tog ružnog izgleda, tog celulita koji svi vide i koji smeta. E, kod njih je recimo ovaj tretman najefikasniji. Aha. Najefikasniji u smislu što on tačno njima deluje na taj uzrok koji njima smeta. Znači, mi u ovom slučaju pospešujemo prvo cirkulaciju, dobro, znači tu vensku stazu koja postoji, višak tečnosti koji je nakupljen u nogama uz pomoć limfe, koju isto ovom aparatom mi pokrećemo, ubrzavamo i usmeravamo da otiče ka srcu. Dobro. I sve, znači, ti produkti odlaze, znači, iz nogu, rasterećuje noge i dobijemo jedan, ovako da kažemo, jedan divan efekat. E sada, ti si ovde označila, sad kad si izmerila vesnu. Držim, to je ovaj kraj. To je ovaj kraj. Ovo je bio ombim, tako da znate, sad smo označili, pa ćemo vidjeti. Sad ćemo na kraju da vidimo rezultat. Rezultat, upravo to. O, što ovaj čovjek predstavlja? E, ovo ću objasniti, to sve što sam pričala. Znači, mi imamo u sklopu našeg organizma krvne, limfne sudove. Znači, imamo arterije, vene i oni treći limfni sudovi kojima se najmanje zna, a mnogo su značajni, su upravo pokazani na ovom snimku. I taj zastoj te tečnosti koju imamo najveći je na nogama. U nogama. Jeste, zato što usled gravitacije i sile zemljine treže sve se spušta dole i taj osjećaj težine je upravo tu i najveći. Limfni sudovi su tanki, gracilni, nežni i oni ne mogu da potisnu sami tu tečnost koja se nakupila i ne mogu sami da potisnu i onda im malo treba pomoći. Upravo, znači, ovim aparatom i ovim sredstvima, supstancama koji povećavaju tu mikrocirkulaciju. Znači, šta je poenta svih ovih anticelulit tretmana, a ima ih mnogo, što znači da nijedan nije superioran odnosno na drugi. Da. I zato smo mi došli na ideju uopšte da kombinujemo više stvari odjednom. Ti si spojila tri u jedan. Jest. Jer dobijemo mnogo bolje rezultate. Treba pomoć. Iz više aspekata delujemo na to. E, jel, samo malo, gledam ovo čudo, šta joj radite sada, jasno? A, da. Sad je umotavamo. Sada bandažiramo. Dobro, ali si natopila u nešto to prethodno, u šta? Sredstvo za topljenje masnoća. Aha. To su enzimi, znači enzimi koji nama treba da
prevashodno masne ćelije malo istope, da ih pospeše, da one mogu da na neki način da se oslobode i da izađu iz organizma i povećavaju mikrocirkulaciju. Šta je suština kod svih tretmana celulita? U suštini jeste poboljšanje te mikrocirkulacije. Cirkulacije, da. Jeste. E, dakle, sad je preko folija. E, tako, izgledaju kao helanke neke. Da. E, i onda u ovo. Upakujemo ovo i uključimo. I uključimo. I onda ona postane mnogo velika, zato što se ovo napuni vazduhom, je li tako? Dobro, sad ćemo sve da vidimo. Stigli smo do kraja. E, Vesna sad zadnja. Evo, Vesna, ako možeš nekako da dođeš do... Može. Jedna noga u jedno, drugo u drugo, je li tako? Tako je. Ubaci se stopala. Skroz ovde gore je to stopala. Naš kao čizme. Skroz. Ušla je. Sve muškarci kad gledaju ovo kaže šta sve žene neće da rade, ali eto, sve za lepotu. A mogu i muškarci ovo da rade? Jel mogu? Ovo je i za muškarca. Nisu ni oni oslobođeni celulita. Nisu. E, sad kad smo je upakovali ovako, dobro, ona uživa. E, sad imamo na ovoj mašini svakakvih, da kažemo, programa. I ide program za... I ovde ćemo staviti program za celulit. Ovo je više namenska aparat koji se koristi i u terapijske svrhe. Nije samo u estetske, nego i u terapijske. Ja ga naročito koristim nakon, da kažemo, operativnih procedura, liposukcije, bilo čega što na neki način napravi neku stazu u nogama. Evo, ovako, uključimo i ovaj aparat sad počinje da radi. Dobro. Ono što se dešava i što je jako prijatno za pacijenta, ovaj, kažem, ove pantalone u sebi imaju manžetne koje se na određen način naduvavaju i pritiskaju, znači, nama tkivo, odnosno, znači, pritiskaju nam noge i to tačno po ovoj preciznoj šemi da se ta limfa, odnosno venska staza prazni od stopala gore ka srcu. I one naizmenično, znači, se naduvavaju i pumpavaju. Da, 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 jednom svuda. Da, da nije pritisak odjednom, ali bi onda i limfa stajala na to mesto gde jeste. Oni počinju i ovo na neki način simulira tu ručnu masažu koja je dosta značajna i na neki način... Sad je tu. Da. Na neki način pospešuje nam, znači, sad mnogo jako. Dobro. Je li prijatno? Odlično. Jeste? Tako izgleda. Obično pacijenti ovo obožavaju, jedino ja ne volim da ležim. Zato što ti volim mnogo da radiš, to znam. Jedino ja ne mogu mnogo da ležim u ovome. Svi obožavaju po tome. I svi kažu dođemo kod tebe da se odmorimo. Evo sad je ovde. Ovo relaksira i opušta pacijenta. I sad dok su oni ovako opušteni, onda ja mogu lepo na licu da im radim sve što potrebno, da ih nalepšam. Meni su mirni. Znači pet u jedan stvari na kraju ljuda. Meni su mirni, svi smo srećni i svi zadovoljni. Evo sad je ovde, tačno vidim kako se pomera ovo gde se, u stvari, kao napuni vazduhom nekim, ne znam ja što već, radi, ali... Tako da, aparat, to sam počela da pričam, se koristi i posle postoperacije, recimo nakon sad što je moderno laserska liposukcija, to mogu reći sad vešto od najnovijih tretmana koji radimo u našoj klinici, jeste laserska liposukcija gde se taj višak masnoće kod pacijenata koji imaju više Vesna, nam je divan pacijent, ona nema viška masnoće, ali ima taj stazu u nogama usled posla kojih se bavi, znači, dugog stajanja. To su sve faktori koji uslovljavaju da nastanak celulita. Kao da li smo lišeni, da li ga možemo izlečiti? Ne možemo ga ni izlečiti, to je nešto čime se stalno bavimo. Jeste. Načinom života, ishranom, prevencijama. A način života nam je takav kakav je? Spavanjem. Spavanjem, jeste. Sve to utiče na nastanak, odnosno nestanak ovog celulita. Celulita. Tako. E, koliko dugo će sada biti pod ovim, u ovome? Da, ovaj tretman bi trebalo da traje recimo 30 do 45 minuta i nakon toga, ona izlazi toga, mi posle stavljamo onu završnu, znači, kremu i merimo koliki nam je sam efekat koji smo dobili od pražnjenja, znači, ti tečnosti koja se nagomilala u nogama. E, drage moje dame, držite vrpcu, ja odmah da napravim nešto da skoknem do kuhinje i onda se vraćam da vidim rezultat, jel može? Može. Čekajte me. Kolač gotov, spreman, samo da Brankica odobrenje, da li može Vesna da ide na kolač, šta se desilo i kakav je rezultat na kraju? Pa, evo,
santimetar, santimetar i po smo skinuli za ovaj jedan tretman. A da li će Vesna kolač? Evo, prepustit ćemo njoj. Vesna, zadovoljstvo. Je li ovo bilo prijatno? Kako se tebi dopalo? Izuzetno. Lakše, jel? Eto, načina ko je gledao na početku, ko nije, samo da ukratko objasnimo, da nam je Brankica Topavčević pokazala 3-1 način kako možemo da se malo dovedemo u red. Malo da smršamo, a da to bude oko na brzinu, instant. Dakle, Vesna je ležala u svemu ovome, bila pre toga namazana i 1 cm je uspjela da skine. Dakle, ako hoće za novu godinu, već je malo lepše, pravim je rukama kod Brankice. Hvala, drage dame. Hvala.